veliki pozdrav i dobrodošli. Dobrodošli u novu epizodu Minecrafta. Tako da možemo da krenemo, znači igramo na Cheat Breakeru i ovo je posljednji put, znači da igram na Badlandu, tako da ajde da završimo to. Badland se gasi za par sati, tako da rešio sam da odigram nekoliko partija preko, tačnije na Cheat Breakeru. I eto, da testiramo, pošto nisam prošle gledao utiske, nisam nešto bio zadovoljan, a i bio sam umoran, bilo jako kasno, tako da loš Cheat Breaker, loš. Ok. Šalim se, dobar je ipak. Samo da ga malo odbacim, ok. Odigrat ću ovih 7 ranked mečeva što imam i to je to. Tako da verovatno ću se da igram na BLC-u. Krivo mi je zbog Cape-a što ne mogu fazom da ne može da se koristi Cheat Breaker Cape. Daj da stavim ovdje na All. Tako je. I možemo dalje. Ali nekako je sve smooth onako, baš se vidi da su ga boostali. Ne znam sada kako je vama koji imate slabe kompjutere, da li vama boost puno FPS, ali meni boosta, vidim i 1200-1267 i sve to. Evo kažem lik Hani. Ajde. O! Mrš mamu ti! Što me pouka retard, sad. Okej. Da, ja sam, Hani sam. Sada je fight. Cheat Breaker. Idemo. Dobar Cheat Breaker, dobar Cheat Breaker ipak. Dobar Cheat Breaker, dobar. Ok, idemo dalje. Pošto me pouko. Čekaj. Aj, sad čekaš malo. Sad ću doći. Ne radi ti DVD čitač, jebi ga. Moraš preko USB-a onda. Onda preko USB-a i sačekaj me, sad ću dođem. Ne pokaj. Sad ću dođem, jebote. Dobro, ajde, jebi me. Sound muted. Microphone muted. Evo lika. Glupa kurčina, šta ćeš? Počinjam se navikavam i na ovo. Trebate samo se naviknuti, trebam par dana i to je kraj priče. Al, ne volim, glupo mi je što nisu ubacili to da, nisu ubacili cape, ne može cape da se koristi. Tako da ono. Ajde brate. Ima dobar cape ovaj lik. Ali je retardiran, pošto sveta ono, kode prso. Mislim da će lik da plače od muke zato što se gasi Badland, neće imati ide da sveta ovoliko. Ali ajde. Tako da ono. I sad će onda se nervira što ja njega spamam, pa spamat ću te zato što si retardiran. Jebi ga brate. A sad ću ja ovako da se ponašam kao ti isto. Hvala, otvori inventory. Evo ovako je igro, ovako. Ovako, pa ovako, pa ovako, pa ovako, pa tako, je lepo to, pa mislim jebote. Eto opet, čisto sam tada ti pokažem kako ti igraš, znači ko debil, vidi ga. Bože me sačuvaj. Dobro, drago mi je da se gasi server, neće više biti ovoliko debila ovih, mislim ja čekam da se ugasi sve. Da se sve ugasi, da skroz prsne PvP, pošto ovo je retardirano, majke mi. Kao, znači lik živi da me ubije ovdje, vidi. Ho je bote život, vidi ovo. Dobro, vrati. Omega. Kakav si ti bot, jebote. Try harda i... Ne znam da igra.
kakav debil, jemo ja majku. Amaga. GG. Ok, ajmo dalje, imamo još 4 ranked meča. Ja samo nadam da neću upasti protiv njega. Dobre. Pošto ovaj lik baš živi da pobjedi. Ajmo dalje. Rabdu pro, ajmo. Ujebote. Loš cheatbreaker, loš. Loš cheatbreaker. GG. Ajmo dalje, ajmo dalje. Za iste pare imamo još 3 ranked meča, znači nakon ovoga odigraću onog... Treba se koncentrišem malo. Kill 1022, jebote, otac. Ništa, ajde da se znojimo malo. Ostalo mu više srca od mene, kako jebati. A lepo sam, fino sam vodio ga. Dobro, ubit ćemo ovaj lik. Dobro, ali sviđa mi se cheatbreaker. Sviđa mi se. Dobre. Kako me dovati? Svaki ti čas, brate. Nemoj da geplaš, molim te, nemoj da budeš dosadan. Kako ga ne zakači tu? Ja ne mogu da verujem zašto su ovi likovi takve botine ovdje da beže ovoliko. Jebote, ajde, fight me, koji ti... Vidi retarda. Vidi debila malo umar, znači. O jebote, život vidio. Daj, druže, gasi se server, ne igraš za Nobelovu nagradu, jebem ti. Ne, neće se, ne, opušten. Ajde. Al, da me ovaj paćenik ubije, nema šanse. Ne da... Neću da dozvolim, znači da me ovakav bot ubije. Kakav mali debil, jebote, otac. Život. Znate zašto ja ne volim da igram ovo sranje od builda. Znači ne, nema te cilje, već sam krenuo da se nerviram, znači već me nervira. I ja kao da igram tu za beši, nema šanse. Koliko laže ova igrica, majke mi znači. Mislim da ovaj lik curi, znači... Ono žešće. GG. Retardiran si usput. Jo, još jedan meč neću izdržati, majke. Hako besti. Dobro. Može, brate. Može. Ne, dobri su hitovi, samo treba da se naviknete i to vam je to. Oni koji imaju 30 dobitni sistem njima neće radi, koliko ja znam, tako da možete vi da instalirate 64 bite i to vam je to. Tako da ovaj ono. Loši hitovi, loši cheatbreaker. Dobra, moram se povući ovdje. Geplati opet, postavit će možda lavu, neće. I mrtve. Dobra, idemo jedan meetup i... To vam je to.
To je to za Badland. Imamo ovaj Bad Wars koji skurči nam što sam igrao. Smešljen je delov, eto to ću jedinom da izbacujem, ima nekoliko klipova tih na Badlandu i to je kraj za Badland, ljudi. Eto, to vam je to. Murtada i Q1, ajde brate. Nije problem. Ja sam nadam da će da ubaca Cheatbreaker Cape. Pošto ono, bez veze, bez toga. Molim te Maolina, molim te brate. Ja ću njega, boli mu. Dobre. Imam no clean, super. Nemo šta imam, sharp 4, dobro. Prot 2, prot 3, prot 4. Jak sam. Jak sam, a mogu biti jači. Jo, nije valjda. Hvala ti Bože. Absorptionless je. Hoćeš? Nije problem, brate, ajde. Hvala. Ajde jebote, koji ti je đavo tryharderski mali. Dobre. Idemo dalje, full pro 4 sam koliko ja znam. Mislim koliko sam pismen ovdje. Full pro 4. Prot 4. Prot 1, super. Super brate. 26 gepla, full pro 4. Što ne kažeš jebote? Brš. Trena geplam. Daj odjebi jebote. Od dosadnog lilika. Trefix, trefnem te usta. Samo da vidim. Dobre, on će fight njega, ja ću njega sleđa i ćao brate. Evo tu šta da se radi. Izvini trefixe, ali moram da te istrefićem ja. To. Mogu i tebe. Evo, hvala ti. Trefix. Prefix! I sufix! Hvala. Šta je ovo, što sam ja pao ovdje? To, trefigljanine. Hvala. Dobro, ništa, možemo da ubijemo ovog lika i da završimo s klipom i sa Badlandom, nažalost. Ajmo, prefikse, kako već se zoveš. Aj, prefikse, crkni. Nemoj me jebati da ćeš da preživiš, nećeš. Tako je bre, trefekdanine. Gle, ima više geplova od mene. Isto smo stekovani. Uništio sam te, zna se koje najjači. MLG, pošto sam video prošli komentar, kaže lik, da li nisi smio MLG da uradiš? Sad ćemo da vidimo. Na Cheatbreakeru MLG lično radim, tako da ja sam se pobrinuo da oni to meni sve finansiraju. Okej. Pa mislim, zna se. Mislili ste, a? Preživjet ću naravno. Dobri smo. Biće cena da nisam snimao. Mislim da sam se dovoljno dokazao. Da znam MLG. MLG Master. Master, znači ljudi, to je bilo to. Ja sam vam uživali. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. I vidimo se u sljedećem klipu. We'll be right back.